Nina Stanojlović ili Atomska mina u timu kod Marije Šerifović peva pesmu Aleksandar Prijović Devet života. Mina ima 22 godine, dolazi iz Beograda. Pripremila ovo sa Marijom. Kako? Čućemo odmah. Ako ima bolje, onda bolje kreni. Kad je tebi dobro, dobro je i meni. I nemoj da me žališ, žalit ću ja sebe. Kad sam mogla prstom birati, ja birala sam tebe, ja birala sam tebe. Ako te sutra druge odvedu, sve je u redu, takve ti najbolje pristaju. Život neko kao ti hoće da ga slomi. Ako imaš duše, na njoj me ponesi. Kad su rekli svi da nisi taj, ja sam rekla jesi, ja sam rekla jesi. Ako te sutra druge odvedu, ti najbolje pristaju. Mina, odlazimo do Širokog Brijega, Bosne i Hercegovine, Antonija Čerkez. Evo je na sceni u ekipi Dragana Stojkovića, Bosanca. Ovde pored mene je ponovo i kuma, je li tako? Vi ste nas prozvali. Dobro, nema veze. Ponovo, je li tako? Ponovo. Ponovo. Ponovo je došla na grande. Ej, ponovo je, evo je, u 10. krugu. Nataša Bekvalac, prva pesma Antonija. Dragan sedi zadovoljno, kao i pravi profesor, sluša. I misli. Da, nema naučenja. Kriva sam pred Bogom i pred ljudima, takva mi je sudbina. Ne misli da ponosna sam na to što nisam anđeo. Kad zavodim da zavolim, kad prevarim da zažalim, al samo tebi sanjam da se vratim ponovo. Seni. Da ponovo ne bude baraž. Da ne bude ponovo baraž. Dobro, ovih za sada ne deluju nezadovoljno. Slobodno mi kaži ne, zaboravi me ili se, navikni da nemam krila, nikad
Dva glasa, Ana i Violeta su dali glas za Antoniju, ponovo Atomska mina, Bato bre, Indi, druga brža pesma. Vrti život, ko se vera s krug, tebi treba žena kao jug, da te ugreje, da te nasmeje, da ti bude, da ti bude. Ja sam imao takvi isto problemi s garderobom, pa nekad. Krenem da igram, pa me žulja cipela, pa mi velika iš. I tako, ali dobro, mislim, sve to ulazi u zvezda granu. A ti vrti život, kao momak loš, sve nas troši i trošit će nas još, ajde ostaj. Idemo dalje, Antonije Čerkez, ponovo Široki brijeg. Malo izašli iz zone komfora, Antonije, čini mi se sa ovom pesmom Zanje Savić. Hotel za izgubljene duše, nije bilo do sad u tom nekom... Mislim... Iksa sve. Aha, pokušava. Noć, sama na trotoaru, auto i srce u kvaru, signal za pomoć, šaljem u ponoć, a ti daleko stani. Podižem prst, u strahu nosim svoj krst, ranjena duša mi luta, kraj autoputa, stranac u noći, staje za njim ću poći dalje i kažem mu, ajde vozi me, da ne vidim ljude, ne primaju od ljubavi lude, vozi me, dok snovi se ruše, pravo u hotel za izgubljene druše. Je pesma do četiri glasa. Noć, rukama sakrivam lice, gde li su te ranjene ptice, što noć ulete same, da nađu sebi rame za plakanje. Podižem prst, u strahu nosim svoj krst, ranjena duša mi luta, kraj autoputa, stranac u noći staje, sa njim ću poći dalje. Ajde, vozi me iz ovog grada te
jednom. Tvoje sitnice po putu bacam kao mrvice, letite ranjene ptice sa dna, širite krila ranjena. Hajde posi me da ne vidim ljude gde primaju od ljubavi lude. Pet, šest, evo ga še. I bravo evo, za ovaj rezultat. U ovom slučaju žiri je doneo jasnu odluku. Direktan plasman u naredni krug. Dobila je devojka koja stoji na broju 2, Antonija Čerkez. 27 godina, široki brijeg. Čestitke Bosancu njoj. I naravno da čujemo zbog čega je žiri ovako glasao. Tri glasa za Atomsku minu. Evo prvi neka krene. Svetlana, izvoli. Pa što se mene tiče, ja mislim da je presudilo kod mene da bude ovakav rezultat samo zato što nije bilo stabilnosti u intonacijama. To je jedini problem. Sve ostalo, da li si fokusirana na pesmu, jesi. Pogotovo prvu Prijovićkinu koja je jako teška za izvođenje. Ti si se potrudila i donela si emotivno i sve to stoji, samo prelepa si, naravno, kao i uvek. Hvala, ja mislim da je to bio problem večeras. Dobre. Što se Antonije tiče, standardno, navežbano, sve kao paketić, tip top, sve super. Dobro. Đole? Prvo, devojke, prelepo izgledate jedna i druga. Hvala. Kandidatkinja broj 1. Mislim da je prva pesma pokazala sve tvoje mane. Ovog puta u ovom krugu, što se mene lično tiče. Neverovatno mi je da najviši ton u toj pesmi pogodiš tačno iglom gde treba, ali bez greške. A onda u nekim figurama koje su kao jednostavne, ispadneš iz koloseka iz meni potpuno nepoznatog razloga. Kandidatkinja broj 2, sve mi je bilo super. Boja ti je odlična. Vladaš scenom. Dinamika ti je ono besprekorna bila i u jednoj i u drugoj pesmi. Ovu pesmu Tanje Savić ja ne znam, moram priznati. To mi se naročito dopalo. Eto, dobro. Znam ja, ali ću ja Bosancu posle kažem. E, okej. Okay. Neću u Antoni. Ona mi nije ništa kriva. Znači, čekate bomba ovde. Atomski s desna. Ti da dobiješ porciju, polako. Snežana, izvoli. Hoćeš da dobiješ boc. Mina, ti si meni ovde, pored ovoga što su već rekli, svi smo to čuli, i u prvoj i u drugoj pesmi si intonativno bila vrlo, vrlo nestabilna, ali delovala si mi kao utučeno, kao deprimirano, kao da nešto te muči, nešto ti nije, jel postoji neki problem? Cipele i haljino. To je standardno. Na to smo svi navikli. Aj, pomračenje sunca. Veruj mi, ovo je krug 10. Mislim da ovoliko grešaka, bar ja ne mogu da istolerišem, a sve drugo što se tiče tih cipela i haljina, i to je savršeno na tebi. Nisi dobila od mene glas samo zato što si bila, eto tako, nekako neubedljiva i nečisto. Dok je kandidatkinja broj 2 bila stabilna, tačna, šarmantna. Bravo. Dobro, Mili? Pa, Mina, gledaj, moram da ti kažem, ja iz kruga u krug tebi stalno govorim da napreduješ. I stvarno, ja mislim da ti stvarno napreduješ, ali samo da više tih stvari se pojavi odjednom. Naprimer, meni si ti sad bila na ovim pesmama jako prezentna sa glasom, što ranije, naprimer, nije bio slučaj. I to mi se jako svidelo, ali to što si prezentna treba da ide zajedno sa tim da toniraš, pogotovo u bitnim delovima pesme, a kad to naučiš, onda posle toga ideš na emociju da izneseš, da promeniš ulogu u svakoj od tih pesama, promeniš ulogu, jer ovo je Sneža stvarno u pravu. Delovala si više kao da imaš neki ljubavni problem. Da te nešto muči. Znaš, kao da nešto se desilo. Nije ti ni do čega. Da, nešto se desilo sinoć u gradu. Tako, znaš, s obzirom da sam na tebe navikao na to veselje. Tako da te neke stvari su tvoj zadatak da ih spojiš u jedno i ti ćeš postati kompletna. Tako da ne bi ja moje glasanje stavio pod nešto loše, nego jednostavno kandidat broj 2
ogromna je razlika bila. Antonija je tu, tačno kako treba, izgledate fantastično, ali ona je glasom, stasom, u pesmi, tonira, tako da morala se podvući crta. Kaže Ceca Paketić. Da. Paketić. Lepi. Pazi, Paketić. Obe su preslatke. Bar da je rekla Paketić unutra, dijamant, pa u red. Paketić, dajte kad moram nešto da pohvalim, pa Paketić. Koliko si ti nezahvalan čovek. Što? Zato. A nemoj ni hvala Paketić. To je stvar odgoja i kulture. Ako je Paketić, nemoj ga ni davat. Baš Paketić. Antonija, da li si ti shvatila ono što sam ja htjela ne, da kažem? Ne, ni slučajno. Jesam. Naravno da jesi, Lutko. Paketić. Obe ste najlepša dva Paketića. 100 grama ćeva. S briljantima unutra. Ajde. E, pa to neka je mu bude, ajde. E, to je, da. Dobro, Ana, izvoli. Mina. Ja mislim da si ti izašla sa nekakvim grčem i ogromnim pritiskom na scenu. Pa rekla je haljina i sandale stežu. To, i ne samo to, nekakav psihološki pritisak. Dobro, on je možda bio potreban za prvu pesmu Devet života, ali si to raspoloženje prenela i u drugu pesmu Bato Bre, gde je trebalo da promeniš raspoloženje i da se smeješ tako. Ja sam ti, ne znam da li si primetila da sam mahala ovde, smeji se, pokazivala, ali me nisi ispoštovala uopšte. Eto. Dobro. Ali sam ti ipak dala glas. Jesi ti dobar kandidat. I bit će nešto od tebe, ja to osjećam. Hvala. Da. Što se Antonije Čerke stiče, ti si već ono, stasala za velike stvari. Paketić! Za velike stvari sam rekla. Stasala si za velike stvari. Ma vidi kakva je to devojka, bre, kakva paketićica. Ej, ti, provokatoru. Novosadski. Da, prekini. Da. Antonija. Nisi paketić. Dobro, Violeta. Imaš nešto da kažeš? Naravno, ja uvek imam šta da kažem. Pored svega ovog što su kolege rekle, sa čim se apsolutno slažem, mislim da je kod Mine večeras bio problem nedostatak samopouzdanja. Mina, ti inače si do sada umela da izađeš na scenu i onako puna tog samopouzdanja, veruješ u sebe i ti onda to preneseš na ovu scenu. Zašto si prestala da veruješ u sebe? Nemoj. Znači, u baražu i ako prođeš dalje, nastavi da veruješ u sebe jer ti samim tim što tom svojom nekom autosugestijom ti čuda činiš. Dobro. Mislim da ti je to večeras nedostajalo. A što se tiče Antonije, super, fantastično. Bravo, Antonije. Dobro, da čujem Bosanca. Izvoli, Boske. E, Paketiću moj, da ti kažem, Paketiću, moram ja prvi put nešto reći. Ti si jedini moj kandidat u svim sezonama koja si bila na jedno 3-4 probe u vrh glave i gdje si sve ukapirala šta sam ti rekao da bi sama sjedla i skidala pjesme. Znači, ne radiš sa kandidatima. Ne radi se o rađenju. Džaba znači, ti Ceco možeš kopati cijeli dan, a udaraš u kamen i ne možeš da prođeš. Ja sam njoj rekao, jednom objasnio, evo cura pjeva već dva kruga, nije me ni vidila ni ja nju. Do duše, pita me da li je mentalno to uvijek. Ja ću nastaviti da udaram u kamen i da radim sa svojim kandidatima zato što imam savest. Kad te ne razumiju. I mislim da je to pošteno. A ti, ja nisam. A ti si lenj čovek. I sad hoćeš da pohvališ Antoniju, ali sebe si ukopao. Nisam, ja sam samo rekao da... Jer to nije fair prema kandidatima, ako su nam dodeljeni, mi moramo, bilo bi ljudski, ne moramo mi ništa. Jedini pjevač kome ja ne bi mogao uzeti novac na snimanje koja je sve ukapirala, to je ona. A svima vama sam uzmao pare zato što ništa ne kapirate. Što lažeš, bre? Što lažeš, čovjek? Dobro. Što lažeš, mater čovjek, pa lažeš. Lažeš, sram te bio. O, Bože. Mir, tišina. Tišina. Čiću, paketiću. Antonija, Mina, dobre ste bile. Mina, meni si prvu pesmu pevala dobro. Ja, ok, verovatno je bilo nekih internetnih nestabilnosti. I meni je bilo dobro. Ti si stilski tu pesmu stvarno otpevala dobro. Meni nije me nešto sad nešto previše remetilo. Ali imaš dobru pesmu za baraž i misli o tome. Mislim,
sve što bih ti rekla, znaš. I šta mislim i tako dalje. Znači, čići, čići, paketići. Dođe, paketić. Dođe, ja poljubim moj paketić. Čestitke za paketić Antoniju Čerkez. Naravno, direktan plasman u Narodni krug. Mina, neka zaboravi na te sandali i na haljinu i neka potraži fokus. Treba će u baražu, zaista sjajna ekipa. A meni se sviđa ovaj tempo kojim smo krenuli. Odličan odabir pesama, interesantni, odlični kandidati i naravno teške odluke ispred našeg stručnog žirija. Neka tako bude i u nastavku.